Ono što je važno da vam kažem samo u nekoliko reči jeste zapravo ko sam ja, bez obzira što sigurno neki od vas znaju da jesam coach i znaju da jesam pisac. Ja ipak želim da vas nekako još više da dopunim ta znanja o meni. Time što ću reći da sam na ovo putovanje krenula pre mnogo decenija. Zapravo, moj prvi odlazak kod psihijatra i onda nakon toga kod svih mogućih oblika profesije i profesija koje se bave pitanjima ljudske duše. I od tada to postaje moja pasija. Prvo, naravno, da bih pomogla samoj sebi, a onda od jednog trenutka, shvatajući da ću moći da pomognem i drugima, postajem i edukant, a sada, nakon ovoliko mnogo vremena, i edukator. Dakle, moj prvi odlazak kod psihijatra, kada me mama odvela u Palmotićevu ustanovu za mentalno zdravlje, tada sam imala 13 godina. Od tada ja više ni, mislim ni pre toga, ali od tada nekako nikada više nisam provela, ja mislim, ne znam, vezano ni nekoliko dana, a da moje usmerenje nije bilo okrenuto ka nečemu novom što ću saznati o sebi ili o toj oblasti, psihologiji, psihoterapiji, psihoanalizi, svim onim stvarima koje se bave pitanjima ljudske duše. Naravno, neću vam pričati celu svoju priču, ali ono što hoću da vam kažem jeste da pored toga što sam živela u ašramu, bavila se jogom, postala vrlo rano meditant i tako dalje, vrlo rano sam i postala klijent kod psihoterapeuta. I, nažalost, smatram da je pravu ljubav ili pravog partnera jednako teško naći ili možda lakše naći nego pravog terapeuta za sebe, jer taj terapeutski odnos, a ovo istovremeno važi za ovaj coaching odnos, odnosno za svaki odnos klijenta i onoga ko nudi neku vrstu podrške i pomoći, je zapravo najvažniji od svega. I to je ono gde moramo da kliknemo ili da ne kliknemo, ono gde osjećate poverenje ili ga ne osjećate, ono gde možete da se prepustite ili ne. I jedan od važnih faktora je sposobnost tog nekoga da vam prenese razloge, ne razloge, da vam nekako da sebe, ne znam bolju reč, neću je sada tražiti. Druga važna ili prva važna stvar je da ste vi spremni za to. Sam išla i tražila pomoć istovremeno očekujući da će neko već da potpuno padne u nesvest pred mojom lepotom moje duše i mojim argumentima i mojim stradanjima, patnjama i da će neko da se pojavi ko će rešiti te moje probleme, ko će umesto mene završiti to što treba da se završi, da će neko shvatiti i razumeti koliko sam zapravo divna, naučita, empatična, osetljiva i sve ostalo. I u svakom slučaju da neću to morati da budem ja, da ću nekako na kraju svog tog svog truda dobiti nešto što će doći s polja. Da će nešto na kraju da me namiri, da će neka kompenzacija za moju patnju da se dogodi, a evo ja se trudim tako što odlazim kod terapeuta i tako dalje i tako dalje. I mislim da veliki broj klijenata postoji u raznim ovim pomagačkim profesijama koji se ponaša na sličan način, jer u svima nama postoji to jedno unutrašnje dete koje je negde ostalo nenamireno. Neko u manjoj meri, neko u većoj meri i koje želi da neko spolja, neka zamišljena mama ili tata, neki taj terapeut, coach, doktor, psihijatar, neki lek, kako god, neki princ, naročito princ i naročito partner, jel, koji će doći i sve to dovesti u jedan balans i onda će ta napaćena osoba biti srećna. Negde u nama to budi taj, kako bih rekla, inat, neću ja da se menjam, podsvesni naravno, neću ja da se menjam, valjda će ovaj svet da shvati koliko me je do sada puta povredio, valjda će pravda biti zadovoljena. Ja kažem, ja sam ta koja je dugi niz godina čekala da se to dogodi, puno novca potrošila čekajući, puno promašenih ljubavi i partnerskih odnosa iz istih razloga, čekajući da se dogodi ta obećana sreća i da pravda bude zadovoljena.
Mnogo, mnogo toga sam ja već saznavala, znala i raspolagala velikom količinom znanja, da bi se onda dogodio taj prelomni moment koji sada jedva čekam da čujem od klijenta da je upravo stigao do tog prelomnog momenta, odnosno da je stigao do faze kad kaže ja nemam pojma više šta da preduzmem. Ja ne znam više, evo nek bude šta će da bude, ja više ne znam gde, jer tek kada pristanemo na to da ne znamo, tek kada zapravo iskoračimo iz ideje da znamo, a ja sam bila prepuna znanja, raznoraznog znanja, znanje nas ne menja, znate. Znanje može da posluži, može da bude jedan most ka nekim spoznajama, može da bude jedan uvod u neke moguće transformacije, ali znanje samo po sebi zapravo predstavlja skup informacija koje dok nisu integrisane, prorađene i proživljene kroz iskustvo, ne daje nikakve velike rezultate. Ljudi traže garancije, prirodno je da tražimo garancije, ali vi ste svesni da garancija nema ni kada odete kod stomatologa da će ta plomba držati, ni kada odete na, nema pojma, da na kubik na usnama da će to ispasti kako treba, a kamoli kada odete kod nekog ozbiljnijeg doktora koji treba da izvrši neku ozbiljniju operaciju, gde su još uvek stvari egzaktne u pitanju, više ili manje egzaktne. Znaju se neke mere, znaju se neke pravilnosti. Kod ljudske duše nema pravilnosti. Ne volim podele na tipove ličnosti, iako ponekad za neka saznanja mogu da posluže samo kao jedan široko, negde izdaleka neki orijentir, i ETT je potpuno individualno orijentisana, dakle svakom klijentu pristupa potpuno individualno kao da tog trenutka iz čitavog spektra mogućnosti, znanja i tehnika tek treba da kroz kontakt, kroz razmenu otkrije koja će se tu uopšte tehnika primenjivati, koje vežbe, koji pristup i tako dalje. U nekim, dakle, mojim kasnim 30-im došlo do toga da ja shvatam da se promena neće dogoditi, kako sam malo čas opisivala, kada je došlo do trenutka da sam već morala da, zbog narušenog nervnog sistema, jer sve vrijeme dok ste vi u frustraciji, dok ste vi u debalansu, dok ste vi s anksioznim napadima, koji onda počinju da učestaljuju paničnim napadima koji su kod mene u jednom trenutku zaista bili veoma izraženi, problemi sa snom, problemi sa želucem, znači gastrointestinalni problemi, razni drugi problemi koji su bili somatske prirode, doveli su me do jednog trenutka kada sam posetila neuropsihijatra i kada sam dobila lekove iz porodice Prozaka. U pitanju je bio Zoloft. Ja kažem, zahvalna sam tom Zoloftu, zahvalna sam tom leku, jer je prvi uspeo da zapravo mi omogući distancu, dakle da ne budem stalno preplavljena emocijama. U čemu je bio problem? Ja nikako nisam dobijala tehniku kako da ne budem preplavljena, kako da se oduprem toj preplavi emocija koja bi momentalno pokrenula automatski, dakle, kao što se svima vama događa, dakle, u pitanju su automatski procesi, zato je iz njih teško iskoračiti. Dakle, taj Zoloft je meni doneo mogućnost da ja prvi put izbrojim do 3 ili do 5 i da shvatim da ja imam vremena, prostor i mogućnosti da upotrebim svoja znanja. Onda mi se ponovo dogodio jedan veliki, da kažem, krah životni. Tako sam ga doživljavala. Inače, ja pripadam onoj grupi dramaturga, odnosno maksimalista koji sve doživljavaju burno, intenzivno i tako dalje. Sve emocije su u nekom trenutku preplavljujuće, možda se neki od vas pronalazi u tome. U svakom slučaju, u moje 40. godini događa mi se moja čuvena Lemurova ljubav. Kažem čuvena jer ta knjiga je štampana u 12 izdanja, u tiražu od preko, ne znam, 30-40 hiljada primeraka.
I nakon toga ja se zatičem u jednom vakumu, u jednom potpunom neznanju, sa shvatanjem da sam sve te godine pokušavala nešto da promenim, a da zapravo nisam. I doživljavam, ono što je interesantno, je da sam svakoga dana, vozeći kući s posla, pevala pesmu I'm sick and tired of always being sick and tired, ili u prevodu ja sam umorna i muka mi je od toga da sam stalno umorna i da mi je muka. I odjedan put sam osjetila da će se nešto dogoditi na takav način da ću ili potonuti skroz ili ću zaista da budem katapultirana, odnosno da se katapultiram. Kao što vidite, u pitanju je bilo ovo drugo. Sve čega sam se plašila, sa tim sam se srela, morala susresti da bi se dogodio to prepuštanje, to zapravo otpuštanje kontrole, to prekid teranja inata da neću da se promenim nego da čekam da me neko spasi. Dakle, odlučila i došla do toga da ću se sama spasiti, da ću sama postati sebi roditelj kakvog nisam imala, što je cilj svake psihoterapije i svakog terapeutskog procesa. I ono što je bilo zanimljivo jeste da su sva ta suočavanja bila drastično manje strašna od onoga zbog čega sam ih ja odlagala, zbog čega sam ih ja izbjegavala, odnosno da je život kojim sam živjela donosio mnogo više neprijatnosti, nelagode, tuge, patnje i sve ostalo, nego što se to zapravo dogodilo u trenutku kada sam se konačno suočila sa sobom, sa svojim strahovima, sa svojom prirodom, sa svojim obrascima, sa svim onim što je nefunkcionalno u mom životu i iskoračila iz toga. Tu su veliku ulogu odigrale energetske teme, odnosno energetske priče i vežbe. Odlazila sam kod učitelja koji je živeo u Novom Sadu i kod kojeg sam naučila da meditiram, da koristim energiju, da koristim vibratorne talase u pravom smeru. A onda sam se godinama, 8 godina bavila tai chi chuanom, tako da sam i tu uspela da shvatim odnos tela, duha, udaha, izdaha, misli i svega ostalog. I napokon ušla sam u priču sa Reikijem i naravno imala prvu, drugu, treću inicijaciju i postala učitelj Reikija. Dakle, sve to počelo je da doprinosi kvalitetu onog, odnosno doprinosi tome da se ono znanje koje sam prethodno sticala uz sve ovo i uz tu moju konačnu odluku da se prepustim procesu i da promenim, zaista promenim nešto, je rezultiralo na najbolji mogući način i sa efektima koje nisam mogla ni da pretpostavim ranije u životu. Iz svega toga, iz svih tih mojih znanja, iskustava, iz svega ostalog što sam kasnije također saznavala, razne coaching tehnike, nastala je jedna tehnika koja sam dala upravo ovaj naziv, emocionalni energetski trening i transformacija.